kažem da radna grupa u vladi Republike Srbije, koju osim mene čine ministar Lončar, ministar Sertić i ministar Ljajić, radi na postizanju odgovarajućeg rešenja za sve banje, ali za sve banje pojedinačno. Privatizacioni savjetnik je nešto što je raspisala, što je Republička agencija za privatizaciju raspisala konkurs za njega i on će dati mišljenje o svakoj od institucija, pojedinačno. Nemamo razloga da prodajemo ono što je dobro i ono što je uspešno, ono što nam donosi prihod, ali imamo razloga da se okrenemo tržištu, imamo razloga da vidimo da li možemo da imamo javno-privatno partnerstvo, da li možemo da imamo dokapitalizaciju i naravno, mi nećemo ponoviti grešku nekih drugih zemalja u okruženju koje su potpuno izgubile rehabilitacijonu i zdravstvenu ulogu svojih banaka. To sigurno nećemo raditi, pa da svoje osiguranike moramo da šaljemo u druge zemlje, a imamo svoje lečilišta, imamo svoja odmarališta. Uostalom, i naši osiguranici su ulagali u svaku od ovih banja sa željom da jednog dana i oni postanu ovlašteni korisnici i ove banje, kao i svake druge. Vodit će se i tekako računa o tome i neće biti ničega što može da izgleda da liči na pljačkašku privatizaciju kakva je bila u proteklih 12 godina. Takve greške se više neće ponavljati. To se sigurno neće desiti, neće se tako nešto desiti ni sa vašom banjom, kao što se neće dešavati ni sa drugim banjama. Ovo je spor proces, ovo je pažljiv proces, ovo je proces u kome hoćemo da uradimo ono što je najbolje i za zaposlene, ali i za naše korisnike i za državu u celini.